Još jednom dobro jutro želimo svima koji su uz Hit Radio, jutarnji program Nedremanje. U ovom satu donosi jednu izuzetno zanimljivu priču. Kad kažem izuzetno, mislim baš izuzetno. Ni ja se nisam nadao da će imati ovoliko interesantnih detalja dok nisam ovako obavio pripremni razgovor jedan pre nekih par minuta sa našim današnjim gostom, a on je Zoran Pavlović, inače načelnik planinarskog kluba Vukan, to je titula. Zorane, dobrodošao. Hvala. Ja to zaista mislim ovo što sam sada kazao, mi smo eto želi da predstavimo tvoj klub i najviše neku aktivnost koja je ovih dana aktualna, barem po društvenim mrežama, rekao bih da promovišete to neko obeležavanje homoljske transverzale, ali eto govorit ću o nekim poduhvatima članova kluba Vukan, saznam sam zaista neverovatne stvari. Ali da krenemo redom, hajde da prvo kažemo i to, i ta me ovaj, činjenica i podatak onako pomalo iznenadio, da vi postojite još od 60. godina prošlog veka. Tako je, Planinarski klub Vukan je nastao 1960. godine od planinarskog kluba Ždrelo, koji je znači prvobitno bio formiran. Planinarsko smučarsko društvo Ždrelo, a već 1960. klub menja u naziv Planinarski klub Vukan po našem vrhu istomenom koji se nalazi u Homoljskim planinama. Eto, egzistiramo već nekih 60 godina. U kontinuitetu, da kažem, niste da prekidali svoje. Bilo je u vreme ratnih dešavanja, bilo je malo stagnacije što se tiče... Manje aktivnosti, da li niste se gasili? Ne, nismo se gasili, uvek smo postojali, a ovaj, što se tiče transverzale, ona je nastala već 1961. godine. Da objasnimo samo taj pojam transverzale, meni to liči kao putanja, jel grešim? To su dugački planinarski putevi, tako se može definisati transverzala, naša je duga 120-130 km i ovaj, start je u Kučevu, dobro, a završetak na Vrelu Mlave u Žagubici. I pretpostavljam da je vidik od tačke A do tačke B i sve ono što doživite neverovatno. Fantastično, staza je prelepa, prelazi preko većine homoljskih vrhova, ne samo homoljskih, već i planine Beljanice, znači obilazi jako lepe prirodne fenomene kao što su pećina Ravništarka, pećina Ceremošnja, Krupajsko vrelo, Vrelo Mlave i bezbroj lepih vrhova koje su kontrolne tačke na samoj stazi. A da li prolaženje te transverzale podrazumeva i posebnu ovaj, planinarsku opremu ili to može i u formi šetača da se prođe? Pa ne, podrazumeva posebnu opremu, znači da bi krenuli na takav jedan put morate da imate hranu za 6-7 dana, morate da imate gde da spavate, znači podrazumeva da imate jedan šator, podlošku, vreću u kojoj će da spavate, znači treba imati opremu da bi se krenulo na takav put. Znači jedan pravi onako što bi se rekao izazov divljine, ovaj, nemate neke komoditete tipa da imate neko mesto da ćete prespavati, već to činite na mestu gde vi odredite da treba. Tako je, obično biramo mesta ovaj, negde pored izvora, znači da imamo vodu, pijaću, a imamo ih hvala Bogu u Homolju dosta izvora ovaj, sa pijaćom vodom, tako da uvek izaberete tu neko mesto da može da se osvežite i da spremite nešto od hrane i... Tako je, sad moram ako da ti kažem da primetim koliko ovo zaista nestvarno zvuči u ovom svetu digitalizacije i koliko će sad ljudi slušajući ovo da ti pomalo i zavidi da možeš 4 dana da totalno ne zavisiš od nekih modernih sredstava komunikacije. Kako ljudi reaguju na to? Pretpostavljam da su tu ljudi posebno kola koji prođu čitavu tu trasu i koji su spremni na tako nešto. Većina ljudi nije ovaj, spremna da se odvikne od savremenih ovaj, da kažem, tehničkih pomagala, pa tako mi imamo ovaj, stalno ljude koji dolaze u klub, jednostavno neki pronađu sebe u tome, a neki ne i to je okej. Okay. Da, ali hoću ti kažem, pored svog ovog današnjeg stresa, mnogi, znaš ono kad kažu kao, jao da odem negde na neku planinu, da se to, odmorim par dana. To u stvari jeste najbolji lek. Svako ko radi neki znači, stresan ima posao, ima uporište ovaj, ima, da, naravno. Stvarnosti. Da. Ja radim posao koji je svaki dan stresan i meni je boravak u prirodi, odmor, znači ja ne mogu da opišem, pre svega to taj psihički odmor.
Da, znači imate i napor, ali zapravo taj boravak u prirodi je nešto nevjerovatno. Nešto nemerljivo. Dobro, sad kada govorimo o planinarskom klubu Vukan, samo ime mu kaže da je u pitanju aktivnost koja podrazumeva i nešto ozbiljnije poduhvate, pa ćemo reći da ih nije nedostajalo i kada je u pitanju planinarski klub Vukan, vi ste osvajali neke onako značajnih vrhova u Europi. Poslednjih godina planinarski klub Vukan je dobio dosta novih članova, mladih članova, koji sigurno imaju želju da penju neke najzahtevnije vrhove u Evropi pa i u svetu. Tako da smo proteklih godina više puta penjali neke, da kažem, visoke vrhove, nabrojeću neke, najviši vrh Austrije, Grossglockner, koji važi za jedan od najtežih vrhova za penjanje. Penjali smo najviši vrh Italije, penjali smo najviši vrh zapadne Evrope, Mont Blanc, penjali smo najviši vrh Evrope, Elbrus, i to u više navrata, najviši vrh Slovenije, Julijskih Alpa, svi znamo za Triglav, čak je i opevan u mnogim pesmama, a od prošle godine smo počeli da penjemo i vrhove van evropskog kontinenta. Jedan od njih je i? Jedan od njih je ekspedicija koju sam ja predvodio prošle godine na Himalajima, masiv Pamir, pokušaj penjenja vrha preko 7000 metara, pik Lenjin, ali je neuspešno završen što se tiče samog tog vrha. Stigao sam do jednog manjeg prethodnog vrha razdaljine usled zdravstvenih problema. Da, sad tu je onaj glavni segment koji mene zaista zaprepasti i koji onako bih pokušao da nekim pitanjem dobijem adekvatan odgovor da mi objasniš. Govore se o raznim neprilikama i nevoljama koje susreću planinari na tom svom putu i na koje su spremni. Jedno od njih je gubitak članova ekspedicije i eto, pomenuo si mi taj podatak da jednostavno ako neko premine na putu, vi ga ostavite tu, odnosno zakopate i nastavite dalje. To je uobičajeni, tako kažemo, običaj i stvar kada je u pitanju to penjanje. Dakle, vrlo često taj neko ko reši da osvoji neki vrh gleda smrti u oči. Pa i ti si imao priliku da je jedan od ljudi, jedan od planinara koji su išli s tobom je preminuo i ostavili... Ne, nije on išao sa mnom, on je bio u drugoj ekspediciji. Dobro, da, ali imaš saznanje o tome. Da, bili smo zajedno na stazi. Jest. I sad, interesuje me, vi sve to znate kada se spremate na ovo. Šta je to ono što tera čovjeka na toliku opasnost? To je izazov. Vi na takvim ekstremnim akcijama u stvari vodite borbu sa samim sobom, sa svojim psihom, koja vam stalno kaže šta će ti ovo, odustani, vrati se nazad. Nema hitne pomoći. Ko te tera da spavaš na minus 30 u šatoru? Ko te tera da budeš žedan, moraš ceo dan da topiš sneg da bi utolio žeđ? Znači, to je jedna borba sa samim sobom, da jednostavno čovjek želi da pomeri te granice svakoga dana, sve više i više. Da, ti si mi sad ispričao neke priče, ne bih sad ponavljao ovaj jutarnji termin, ali zaista to su bukvalno preživljavanje u onom najosnovnijem smislu te reči, a vi u sve to idete dobrovoljno. Pretpostavljam tako da je. Ima i onako i baš dobrostojećih planinara koji ne moraju sebi da priušte tako neki što bi se rekao izazov, ali oni to ipak čine. Dakle, možemo ovako u jednom, odnosno u jednoj rečenici to sublimirati i reći da su planinari ljudi posebno kao. Jeste, slažem se u potpunosti, ali samo bi se nadovezao na to kada se radi o tim velikim visinama i tim zahtjevnim vrhovima, da planinari imaju sveobuhvatne pripreme pre nego što se ode. Znači, imamo značajne zdravstvene preglede koji se obavljaju. Znači, da smanjite rizik na minimum. Tako je. Znači, mora da se odrade zdravstveni pregledi, da vidimo da sve funkcioniše kako treba, da srce koje opterećenje trpi, znači količina vazduha koja se uvlači u sebe. Znači, jasno.
Da, mislim, vi prelazite ulicu, pa vam niko ne garantuje da ćete preći, ali u svakom slučaju ovo jeste onako izazove više. Interesuje me od trenutka kada neki mladi čovjek, evo možda slušajući ovu našu priču, poželi da je on iskusi sve ovo o čemu si ti pričao, koliko mu je potrebno da dođe do trenutka da može da osvoji eto neki barem mini taj neki vrh, ali koji bi se nazvao planinarski ovaj izazov. Od čega to zavisi? To zavisi od svakog čoveka pa na osobu. Znači, svi mi smo različiti i zdravstveno gledano i fizički i u svakom drugom pogledu i što se tiče psihe. Nekom je potrebno više vremena da stasa u takvog planinara, a nekome manje. Bez obzira, neko osnovno vreme sigurno mora da protekne od godinu, dve, da nauči neke veštine, da nauči neka osnovna pravila. Znači, da bi postao neki... I broj osvojenih tih vrhova ili od nekih trasa koje je prošlo. Mi ih jednostavno ne brojimo. Nama je cilj da... Znači, može neko biti spremniji posle manje... Može, naravno. Aha, a pomenuo si u jednom trenutku i psihu. Koliko ona igra važnu ulogu? Pa, koji su to demoni protiv kojih se borimo? Psiha igra veću ulogu nego snaga. Bar iz mog iskustva sa rada, sa ljudima, sa planinarima, psiha igra mnogo značajniju ulogu nego snaga. Svi mi koji počinjemo sa planinarenjem, ako se vratimo unazad, pomislimo kad krenemo da u stvari to snaga. U stvari nije snaga, nego je psiha i volja. Znači, to je presudno kod čoveka koji želi da se bavi planinarenjem. Da, posle velikog napora i na tim visinama gde je vazduh razređen, pretpostavljam da se psiha izuzetno igra sa... Da. Koji su to možda neki momenti? Šta vam pada na pamet u tom trenutku? Da li možda se dešava da vam se priviđaju nešto? Jeste, halucinacije se dešavaju. I kažem ono što sam i malo pre rekao, ono iz ličnog iskustva, nešto mi stalno govori, ma vrati se, šta će ti to ovo, to su te misalne igre, da. Ali s druge strane postoji onaj drugi igrač u glavi koji kaže, ma možeš ti to, nastavi tako. Dobro, ima li kod kolega napadi panike, naročito na tim zahtevnim? Ima, ali retko. Ima, dešavaju se. Hoću da se vratim, pošaljite u togu spomenu. Ima, dešavalo se. Jasno, ništa, se ovo govori da je ovo svakako beg od svakodnevnog života. Pre svega, ja bih se osvrnuo pre svega na one lagane akcije koje planinarski klub Vukan svakog vikenda organizuje. Da, to sam znači, baš nama to... većina članstva su ljudi u nekim, da kažem, zrelijim godinama i jednostavno ne žele takav izazov, nego žele da provedu dan u prirodi. A svi znamo da je šetnja ovaj preduslov ljudskog zdravlja, to najbolje, kažu da je daleko bolje šetati nego raditi bilo koju. Pogotovo u današnjim uslovima i tempo života kakav imamo, znači to je najbolji lek za ljudski organizam. Dobro, hajde sad onda da uputimo ljude na takvu jednu aktivnost. Preporučujemo planinarski klub Vukan. Tako je. Kako vam se mogu javiti? Mogu da dođu sva na sastanak kluba. Održavamo sastanak svakog utorka od 19 časova u prostorima mesne zajednice Bulevar. Dobro. Svi su dobrodošli, znači bilo kog doba, znači što se kaže od 7 do 77 godina. Nema, sastanci su otvoreni, čak ne mora ni da se učlane u klub, mogu da dođu, da prisustuju, da slušaju, da vide gde smo bili, gde idemo, šta radimo i kako... Tako je, znači pored retrospektive na sastanku kujete planove za neke nove poduhvate. I sad teoretski ja rekao si utorak, je li tako? Tako je. Ja sledećeg utorka dođem ovako vođen željom da slušajući ovo što smo mi sad pričali i ja onako krenem malo u prirodu. Koja je sledeća aktivnost koju organizujete, da li znaš u ovom trenutku? U ovom trenutku sledeća aktivnost... Koja bi mogla meni da pogoduje kao novom članu? Evo, recimo 2. decembra penjimo vrh Veliki Sumorovac koji se nalazi u Homoljskim planinama, visok je 912 metara nadmorske visine. I ne bi ti predstavljao veliki problem da se popneš na tu visinu. Dobro, dakle, šta je potrebno, šta bi bilo potrebno od opreme? Pa, ono osnovno, mi ceo život kupujemo opremu, znači ja bavim se planinarenjem za skoro 10 godina, oprema mora da se obnavlja, jeste malo skupa, ali ako hoćemo kvalitetnu opremu mora i da je kupimo. Ono što je osnovno, znači prvo što svaki planinar kupi, to jeste cipela.
cipela, kažu glavu čizma, čuva, glavu, da. Tako i kod planinara, znači duboka čizma koja prelazi visinu članka, zato što se lepo utegne cipela, i najčešće povrede planinara jesu povrede skočnog zgloba. Znači mora da ide cipela preko, teren, da. Tako je, cipela mora da ide preko članka, kad se to lepo zategne, utegne, vi ste sigurni. Stopalo nije su. Samo što se tiče uvrtanja, zavrtanja, nego i eventualnih uboda, ujeda i bilo tako čega. Tako je, da. Zorane, ono, hvala ti puno na izglednom vremenu. Opet kažem, ove priče koje sam čuo nisu baš za radio neke, a tu ove se ugrađujemo i usmeramo i ka onim planinarima. Da? Ali s druge strane, lepota boravka u prirodi za te neke manje zahtevne poduhvate jeste nemerljiva. I ovo kad sam sebe uzeo za primjer, boga mi nisam pričao na pamet, evo sad, neće potrebno biti da me previše ubeđuješ da eto se pojavim na tom sastanku i da pokušam ja da testiram, jel tako, sebe. Tako je, izvoli. I zaboravim na svakodnevni stres. Izvoli, dođi, ja pozivam i sve slušalce da nam se pridruži. Znači, prostor je mesna zajednica časova, Bulevar. 19 časova, mesna zajednica Bulevar. Eto, čisto da čujete, ne morate ni da se učlanite, da čujete malo priče iskusnih planinara, kako sve to može da izgleda. Hvala ti puno, čestitam na prvo na tom kontinuitetu koji eto vi današnji članovi i rukovodstvo kluba održavate, i želim vam puno sreće. Kažeš, 60. godine su... 60. sledeće godine slavimo 60 godina kluba, tako da biće jedan rođendan sigurno koji ćemo obeležiti na nivou grada sa bezbroj fotografija lepih. Nema planine u regionu koju nismo penjali. Ako ne ranije, vidimo se i čujemo uoči tog obeležavanja. Hvala ti još jednom puno. Istom vremenu. Eto, čuli ste da eto, tu blizu nas postoji jedan sasvim novi svet koji je tu zapravo uvek i bio, ali možete ga iskusiti između ostalog i postavši član planinarskog kluba Vukan. Nastavljamo program do 10 sati, dobra zabavna muzika.